da li ih možda zbog toga, baš zbog tih razlika, tako posmatraju. Šta misliš, Angelina? Pa, ja mislim da oni tako misle i na neki način osuđuju. Mm-hmm. Na neki način su krivi zato što nisu nastavili neki da se školuju i nisu nastavili jer su mogli. Sračište je mesto gdje radi i žive deca na ulici. Po mom odjeljenju smo jednog dana imali čas elektronike i tu smo se nešto malo zezali, to jest drugari iza mene. Gađali nas nekim bombonama, otko znam, i slučajno je, ili namjerno, otko znam, profesorka izgovorila moje ime, znači mene otkrivila da sam... Mislila je da si ti, a ne... Da sam ja kriv zbog toga, zato što neko drugi koji ne može kao navodno se drži čas od mene i tako to, i onda sam ja rekao da nisam ja uopšte ništa uradio, da je to drugi iza mene. A zovemo se slično, mislim, Boris i Boško, mislim da je to negdje slično.